sa Stefan Karić gurnuo Deniz, pa joj zapretio. Deniz Dejm je došla ispred prodavnice u nadi da će ući u prodavnicu kad je zamislila. Naime, ona je rekla da je iza Đoleta kralja, ali kako je gomila za drugara čekala ispred prodavnice, nisu hteli da je puste, jer se vratila u kuću. Ja sam žena, rekla je Deniz. I ja sam, pa čekam, odgovorila je Ana Spasojević. Ali ja sam čekala, rekla sam da sam posle tebe, Đole, dodala je Deniz. Nećeš ući pre mene, poručio je Bane Đokić. Hoću, rekla sam da sam posle Đoleta, dodala je za drugarka. Propustila si red, poručio je kralj. Stefan Karić krenuo je da ulazi u prodavnicu i odgurnuo je Deniz, a ona mu je uzvratila istom merom. Deniz, izgubila si red, govorio je Đole. To ste se sad smislili, odgovorila je Dejm, pa otišla do kuće. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.